Emotivni partneri i bivši učesnici Elite, Nenad Aleksić Ša i Mijena Jovanović, već neko vreme navodno nemaju problema u vezi. Međutim, sada se oglašavaju komšije koje otkrivaju da se par često svađa, neretko i usred bela dana u stanu u kojem zajedno žive. Mijena i Ša se odlično slažu od kako su izašli iz realitija, ali već neko vreme prisustujemo svađama kakve do sad nismo čuli. Čačkaju se usred dana, čuje se buka iz stana, to su tanki zidovi, izolacija je u celoj zgradi loša određena i normalno da se čuje šta vam radi prvi komšija. Ovdje ih svi znamo, uredno se javljaju, stvarno su kulturna deca, ali od buke nekad ne može da se živi, kaže komšinica i dodaje. Mislim da su to normalne svađe, nema među njima zle krvi, mi smo i pričali u kući da će njima da krene čim izađu iz realitija.